Ora,
слово 10 минут. Твой микрофон. Веда, встал, зелеги, пати, где путь, раскатывайся, а? Лезете, ты так куди стрелы. Да, то чьё угодно, я тут мало. Ja mislim da je vojna. Ja mislim da je vojna.
koji kaže da neće upati. Radonović iđe naši. Tako je. Šta je sad? Njihovo. Sada se tu. Ajmo logo! Ajde sad! Yeah.
Znate, bio, znači ima ti 7000 došlo, kad se najbolj, što ljude, a? Znate, mi je
Idi,
Evo ga digao, povredio. Ajde, Mađo! Nesi ga, Marčane! Thank you.
Šajkaš, 3-2. Šajkaš, 3-2. A moj vodi 2-0.
Idi Bož, idi Bož, idi Bož, idi Bož, idi Bož, idi Bož. Dobro, Matijo! Nula. Oni važno da daju kolubar i tako tim. Leva beka što je došao kurac, milijon i 800 hiljada, ne znam da se pogrešio ispod. Krava, ko krava kad da 30 litra, ja mojeg da ustane Kristo sve bi pobio. Kristo vas je teo. On mu sad igra. Evo da dobro se nije. Neće sve bio. Thank you.
all your plays. Ja,
Kasman. Kasman, Kasman. Gdje li tamo u ovoj strani? Daju, daju, daju! Daju! Evo, ovaj, ovaj. Sad! Opet!